sad ćete biti čudo neviđeno, što je Džeko u fudbalu, ja sam u mesarstvu. Samo da kažem, ja sam uzrastao metar samo kako sam se rodio. Otprilike ovako, gledaj ovo. Jao, majstore. Okay. Jao. Sad je kajmak, ali pravi onaj. Vidi ovo, vratite moj. Djevojko, daj mi jedan vrući, molim te. Evo, ovo je moj majstor, da kažem, moj majstor Mršo, u sve se razumi, što očima vidi, rukama razvali, zato ga ovako ugotivi. Budu majstore. Hvala, hvala se, legenda moja, hvala, zdrav mi bio. Jo, zdrav.